I veliki pozdrav svima ljudi, Moks ovde. Moks ovde, nije mi se videla ruka. Moks ovde, da, to ste već čuli. Dobrodošli u najnoviji video na mom kanalu. Nastavljamo sa redovnim izbacivanjem, znači skoro svake godine ide bar po jedan klip. Tako nastavljamo i ove, nadam se i naredne godine. Također nadam se da ste dobro, ja jesam, hvala Bogu, nadam se da ste vi dobro, da ste zdravi, da su vaši dobro i da igrate ovu novu igricu, u stvari staru ali novu, igricu koju sam nekada pržio na kanalu, verzija 2018, odnosno FIFA 2018, ovo je FIFA 2021, da. Upravo sada prvi put, ja znam da se sve snima, da je sve regularno, ulazim u ovu igricu i nadam se da će mi se vratiti onaj stari moj nalog, jer sam tu imao neke coinse, ovo ono, levo, desno. Šta je ovo? Ovo smo dobili neke igrače, nećemo još uvijek updateovati tim. Da, Mox, to je to, znači to je to, ovo sam sad bukvalno prvi put ušao u igru i očigledno je da mi je pokupio, to sam se plašio, da li će mi pokupiti nalog, odnosno podatke sa prethodnog naloga, jer je to bilo do sada tako, ali rekao, ko zna, možda su nešto oni menjali. Rešio sam da ispravam i ovu verziju, prethodne verzije mi se nisu baš sviđale, odnosno prethodne dve, tako da ih nisam ni igrao. Bakaprasetas, znači dobro, njega smo izvukli, ok, gold igrač, Bastians i 5000 coinsa, šta, ovo su neki pre-season packovi, možda i nisu, nemam pojma. Ovo je Mbappe, koji je očigledno vodič u ovoj novoj igrici, kao što je bio Ronaldo u FIFA Mobile 18. Meni se, kao što sam već rekao, prethodne dve verzije nisu baš sviđale, tako da ih nisam nešto mnogo ni igrao. Ok, ovdje je moj tim, znači Brukajak tim, 54 overall. Da, inače zapratite me na Instagramu, mogu_reader. Ukoliko želite da nastavim da snimam FIFA Mobile, vi pišite pa ćemo da vidimo. Znači ona hemija, to mi baš i ne ide mi uz mobilne igrice, ali dobro, vidim da se mnogima sviđa, tako da nadam se da ću se ja navići. Ok, ovo je mojih startnih 11. Ovdje mogu da vidim moj legacy team, znači ne očekujte ništa, znači to je bilo jako slabo, jer sam igrao praktično samo 10-15 dana na početku te FIFA i onda sam batalio, tako da pazite ovo, samo imam jednog igrača koji je 85, onda imam koliko, trojicu, četvoricu preko 80, znači baš slabo. Ok, tu izlazimo, znači to je moj kao tim koji je u prethodnoj sezoni bio i on može isto se koristiti u nekim delovima. Bitno da imam 4212 ovih, kako se zovu oni, zelembači, ne mogu da sjetim kako se zovu, to mi još stoji iz 2018. godine, znači iz FIFA 2018. Dobro, ovdje questovi naravno, kao i uvek. Welcome to your legacy, brate, hoćeš i da prestaneš da smaraš, ok, šta je ovo, znači tu vjerojatno mogu nešto da izvučem, odnosno da igram i da izvučem. Brate, ne mogu to znači Legacy, toliko mi je slab tim da ne želim to uopšte da razmišljam o tome, toliko mi je bio slab tim. Complete a match in my Legacy, znači to ako hoću da igram neki meč i da uzmem 1000 coinsa, brate, 1000 coinsa je baš malo. Vraćam se ovdje na home page, prvo akademija i da bacim pogled na Mobile Master Quests on your journey. Hoću bre da igram meč. Good luck this season, thanks my man, odnosno treba na francusku da mu kažem, čovjek Francuz, brate. Je m'appelle, to je sve što znam iz francuskog, imao sam dvojku i to poklonjenu dvojku. Ne, šalim se. Znam da kažem bonjour, je m'appelle Mylène, je suis la fille à Monsieur Bouton et Madame Bouton. To znači dobar dan, moje ime je Milena, ja sam ćerka gospođe i gospodina Butona. To je sve što znam, znači kad god dođe neki Francuz ja to kažem, on kaže ovaj dečko nije baš normalan i
tako se završi naša konverzacija. Elem, da se manimo mi mog francuskog i da se bacimo na tim, znači vreme je da ga malo, brate, da dignemo ovu ocenu. Znači, ova ocena uopšte nije dobra. Imamo ovde neki igrače koji su definitivno bolji od ovih koji imamo. Čekaj bre, my team. Ima ono automatic da dignemo over, ok, to je to, i 62, brate, kako napredujemo brzo. Čekaj, stavio mi je, znam da je ranije stavljao igrače nevezano za poziciju u skladu sa ocenom, on ih stavi, tipa stavi golman, ne, nije stavljao golmana, ali stavi odbrambenog, stavi beka na levo krilo, ili tako nešto. Dobro, 62, vidim da sad pozicije su ok, hemija ne postoji, mada mislim da treba neko vreme, treba neka ocena da se dostigne da bi se aktiviralo. Da, uđite u moju ligu, nam se da još uvijek postoji. Pazi ovo, sad ćete da vidite i kako je izgledao moj tim prošle godine. 82, toliko sam dostigao i to je dobro, ali čekaj, da li se uopšte snimalo sad ovo? Nam se da jeste. Prethodna 84, znači te dve baš loše i onda, brale, 2018. 134, ja sam zadovoljan, znači ja sam zadovoljan, Legendary 2, tad sam hidao, vidite imao sam 800.000 subscribera, šalim se, nisam imao subscribera, ali 800.000 fanova, 803.000 i total wins 1600, brate, ja sam pržio tu igricu, pa ne znam, znači uživao sam da igram, onda su sa oproštenjem usrali narednu, 114 samo pobjeda, 2020. 77 pobjeda, i ove godine nemam pobjede jer sam je sad bukvalno pokrenuo. Gde ja da uđem u meč, hoću jedan meč da isprobam, sad će opet ovaj Mbappe da smara. Liga, kampanje, bla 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 bla, zanima me gameplay, earn Liga match scored and Liga match point from matches. Bla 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 bla, u stvari trebao sam ovo da čitam, brate, onda posle neću da znam o čemu se radi, ali dobro. Claim perk voucher reward. Have fun, brate, šta li sam sad uradio? I claim. Prc. Skapirat ću ja sve ovo kasnije. I hoću bre da igram meč. Gde se ulazi u meč? Enter Liga meč. Brate, ovde nije meč. Trebao sam prvo da pogledam neki klip na YouTube-u, a ne da bukvalno uđem odmah season. Sad će opet Mbappe, brale. See you the Legends Division, see you my man, vidimo se Burazeru, Mox protiv mislim to Watford, ali možda i nije. Ne, Waterford. Bio sam blizu, tako daleko i let's go my man, trebao sam kontrole da podesim. Evo ga, brale, konačno sam namestio kontrole. Da vidimo, mislim da su bile slične i prošle godine. Ajmo da ispravamo šutčinu. Idemo, jao kakva stativčina, brale. Dobro, dok sam ja pronašao gde su ove komande, gde su ove kontrole, brate, prođe cela utakmica, ajde pas. Ok, ovo nije dobro. Kako se igra odbrana uopšte? Kako se ovde igra odbrana? Znam da ovde ranije bilo držim sprint and tackling. Dobro, verovatno je slično. Bravo majstore. Ne vidim ko si, ali idemo, gol. Tako je bre, ovo obećava. Ko je dao gol? Reina, to je onaj golman Reina, nekadašnji golman Liverpoola, ne, nije on. 1-0, znači zvanično prvi gol koji sam dao u Fifici i ovo će se pamtiti, ali nećemo se zaustaviti samo kod jednog gola. Ajmo ovako, ajmo kombinacija, ovo je ok. Za sada,
ono što zamislim, ja to i uradim, tako da nadam se da će tako biti i kasnije. I ne znam kako se aktivira ono da mogu da igram protiv drugih igrača, verovatno možda i tu treba neki overall da dostignem, a možda i ne. Se ovde dribla. Reina je za sada moj Zardes. Ako se sećate, moj prvi klip FIFA Mobile Footballer dao 11 golova na 2 utakmice. Znači, bukvalno sam 11 golova dao sa Zardesom, ili Žardes. Ali moja odbrana je ovde šuplja kao švajcarski sir. Srećom pa se vratio neki lik, neki novi vidić u mom timu. Da, čuo sam da je ikona, jedna od ikona vidić i to, kako mi je rekao jedan dečko, možda i najbolja ikona, nisam siguran da je to tačno, ali trudit ćemo se i sve snage da dođemo nekako do Vidare. Ako budem nastavio da igram ovu igricu, u velikoj meri će to zavisiti i od vas, ukoliko vi pružite podršku, a ovako, bravo majstore, šutčina bre, kakva loša šutčina, ali Reina, hat-trick, 3 komada, nije zaboravio Mox Rider da igra, ne igram za džabe celog života PES i derem drugare u PES-u, ko hoće da se isproba protiv mene, neka se javi, brale, znači garantujem 5 komada u mreži, ne mojoj, nego u mreži tog kogod me izazove, ali isključivo PES 2013, da. Zato što posle toga ove ne priznajem. Idemo, šta? Ovaj golman, nije mu ovo trebalo u životu. Nije mu trebalo, sada ćemo se potruditi da mu damo 4. Šta je bilo ovo? Offside? Šta? Žuta karta, brale, kako... A ne, nije žuta. Učinilo mi se kao da je sudija ovako pokazao žuti karton. Ali ne zamerite mi što nisam dobro video, znači valjda vidite da nosim naočare. Znači ja ih nosim da bi imao opravdanje kada nešto ne vidim dobro. Kako loše ispucavanje i ovo će biti odlična prilika. Ma to je to bre, Reina. Reina rešeta mrežu ovog golmana, rekao sam, obećao sam da ću da mu dam gol zato što mu nije trebala ona odbrana. Sad, ja sam svestan, nemojte mislite da ja ne znam da je ovo verovatno najniže nivo, ovo je samo ono kad krenete da igrate pa vam daju neke levake čisto da ih punite, da pomislite da wow, koliko sam ja dobar u stvari, ali brate, 4 komada nije lako dati ni na igrici, a ovo jeste igrica, tako da ne znam što sam htio da kažem. Bitno Reina, znači htio sam da ovaj gol da neko treći, odnosno drugi, ali na kraju ipak Reina, znači rešio je da ga stavim u naslov klipa, ali stavit ću ga samo ukoliko da još 2 komada, da. Za sada 5-0, baš sam dobar. I ovi moji vezu po terenu, pa da li je moguće? Da li je moguće da si ono promašio srećom pa te ispravio Bakaseta? Sviđa mi se ovaj potez. Sviđa mi se ovaj potez kao ono Kung Fu, ovo ono Karate Kid baby, Karate Kung Fu Panda. Dobro, odlično ovo odradio. Ispratio je igru i uvalio 6. Ali gde je 6? Tu je i 7. Burazeru. Idemo. Dodaj Reini. Ma bum bre. Ovo nije Reina, ali je Sander. 7 komada i ovde ćemo zaustaviti punjažu brale, zato što mislim da je dosta. Pokazali smo da znamo da igramo, možda još jedan, ali ipak nećemo. 7-0, solidan rezultat i isprobat ćemo iz daljine jedan šut i čisto da zagrejamo golmanu dlanove, čisto, da vidimo kakvi su korneri. Nekada su korneri bili glavni moj izvor golova u 2018. Odnosno u sezoni 2018. Kasnije su to nešto ispravili, ovo ono.
You won! Success! Let's go! Prva pobjeda, i to kakva pobjeda. Dobili smo 3 sezon poena, to ću sada pokapiram gdje to ide, za koga, ovo ono. Otključili smo novu formaciju i level up pack. 20 stamina, 1000 trening. Dobro, ovo nije loše uopšte. Ali ja hoću da igram... Hoću da igram sa nekim uživo. Je li to ovdje? Division Rivals? Moguće da je to ovdje. VS Attack, da, to se ranije se zvao VS Attack. Win match to turn funds and increase your division. Dobro, znači to se nije promenilo, da vidimo continue, FIFA Champion je taj neki zadnji nivo. Vraćamo se nazad. Mogu da gemove da dobijem ono kad pobeđujem. Sad ne znam da će mi dati odmah pravog igrača ili ćemo igrati protiv nekog levaka. Moja formacija 4-3-3, celog života igram tu formaciju. Ovo je neki Messi 26 sa Y, neki lažni Messi. Imamo veći OVR od njega. I iako ovo nisam igrao 150.000 godina, ipak znam kako funkcioniše, jer je tako bilo i prošle i pretprošle godine. Ova korna, tu se uvek gubi najviše vremena i tu sam pizdeo, brate. Ali ovoga puta dajemo gol, vodimo 1-0 i vodimo 2-0, ma to je to, ovo je botčina neka. Ovo je tu neke emojije šalje i onda mi da gol, okej. Opa! Mislio sam da je bio offside, ali nije bio offside. Uvek dobacite sa igraču kada imate priliku za to, ali ne ovakvom sa igraču koji ne zna da gol. Dobro, 4-1. Malo se zezam, više nego što treba, ali bitno da smo ovde osigurali, ja mislim, pobedu. Možda i nismo. Sad jesmo, znači nema sila da... Evo te, rekao, da li ću da dam odmah gol? I 6-2, znači, mislim da sam ja definitivno talent za ovu igricu. I 7-2, slobodnjak, idemo bre. Ja mislim da kraj utakmice, a ono ima još jednu šansu i brale, da vidimo. Ovo obožavam, znači ja sam statističar u duši, obožavam da vidim koliko sam kojih šansi iskoristio. Good chance, 6 od 8, great, 2 od 4, to mora da se popravi. Basic chance, 0-1, kontre, naravno nisam imao kontre. 7.500 fanova, to je ekstremno, da li ćemo neki pack dobiti da otključamo. Goal, znači bukvalno sam se upisao, nisam imao nikakav rank, sad sam u Amateur 3 i odlično. Ajmo da claimujemo gemove. 50 gemova. 297 sam na ovoj rang listi. To je dosta dobro. Znači biti u top 300 je fenomenalna šansa. Ovo ne znam ni šta je. Verovatno nas nekako raspoređuju po grupama, pa to nešto ovo ono. Da vidimo kako stojimo sa ligom Balkan Riders. Samo je neki Epic tu i Mox, to sam ja, tako da 2.32, ne znam što to nisu proširili. Znači stvarno mislim da je vreme da to prošire. Za sada je igrica ok, ali vidit ćemo kasnije. Ja se nadam da ste uživali, a meni je drago da ja nisam zaboravio da igram ovo koliko toliko, mislim jeste ovo sad početak i jeste da je baš lako, ali lepo je vratiti se ljudi. Lajkujte klip, pretplatite se na kanal, šta još možete uraditi, zapratite me na Instagramu i to je to, do narednog klipa ili možda streama.
Pozdravlja vas ko? Mislite o tome. Mox Rider. Pozdrav!